Imamo samo 200 dinara i stojimo u centru Londona, jednog od najskupljih gradova u Evropi. Plan je da jedemo ceo dan bez da prekoračimo budžet. I drugi su uspevali da urade ovaj challenge, a mi ćemo da proverimo da li on može da se uradi i u 2026. godini. Pravila su da ne možemo da pitamo prolaznike da nam nešto kupe. Sva hrana mora biti kupljena od ovih 200 dinara ili mora biti besplatna. Ponude koje budemo nalazili moraju biti svima dostupne, tako ih i vi možete iskoristiti kada doputujete ovde. Prva lokacija na koju idemo je John Lewis i tu bi trebalo da dobijemo kafu i kolač skroz besplatno. Sve što smo radili da smo skinuli aplikaciju John Lewis and Partners, napravili account i dobili smo kupon za kafu. Imamo kao 3 sata kad ga aktiviramo da iskoristimo kupon. Ne znam samo da li stavi neku trash kafu i trash kolač kao promo ili stavi nešto što inače možda kupiš. To mene zanima. Da, sad ćemo da proverimo. John Lewis and Partners je zapravo tržni centar koji se drži jako puno radnji, a kupon koji smo dobili važi za The Place to Eat kafić. Aktiviramo kod, uzimamo doručak, kafu i sedamo da jedemo. Kakav pogled, brate, odavde. Baš je lepo, bro, to sam ja baš htjela da kažem. A inače, ja mislim da su se šokirali kad su gledali ove naše kupone Angelce u fazonu. Ko su ovi majke ti otkrimo ovi kupon. Dobar je, brate, samo što ovdje kapućini imaju puno više mlijeka nego što na najfu. Imamo koji jede krasan bez grizi. Dobar, dobar. Eto, prva lokacija je legit skroz, nije neki scam. Carrot cake je odličan, zato imate preporuku. Dobar preporuku. Meni je cappuccino dobar, što kaže jeste možda više mlijeka, a za englesku gdje je kafa generalno loša. Odlično. Htjela sam da kažem, ne znam da li je to našeg balkanskog mentaliteta, što smo ovaj kupon dobili na 3 sata, da sad bukvalno možemo da odemo u drugi John Lewis, nije u svim dostupno, ali u neki jeste, pa da uzmemo opet kafu i kolač, bukvalno bismo mogli. Ali ne, naravno nećemo to da radimo, imamo još 1000 drugih stvari koje danas treba da odradimo. Tu da odradimo jer smo aktivirali već, inače da smo se setili ranije. Ne bismo, ali vi možete, slobodno možete, ako na volju jedu vam se kolači, slobodno. I dok završavamo kafu, pripremamo Lidl aplikaciju. Ovo je naša najbolja šansa da danas jedemo nešto slano. 100 poena koje se dobiju kada se prijaviš u aplikaciju možeš rasporediti na slano, slatko, grickalice ili sokove. Ako ti onda imaš 100 poena, ja imam 100 poena, onda ja uzmem recimo cheese twist, slano, i ti uzmeš jedno slatko i jednu kolu. I praktično smo obezbeđeni za 2 dana. Pa to nije loše. Za Lidl samo je Vladan promenio lokaciju. Stavio je da je lokacija UK, jezik engleski i dobio je 100 poena. Na putu ka našoj sljedećoj lokaciji naišli smo na NBA Store, koji smo apsolutno morali obići. Ali sve unutra je bilo preskupo za dan u kome imamo samo 200 dinara na raspolaganju. Da li bismo ovdje nešto mogli da kupimo za 1 funtu? Šta misliš? Ovdje za 1 funtu samo ulaz. Čudi me da se i tu nema plaća. Tipa, ovo licna stvar najmanja je 8 funta. I odmah niže niz ulicu idemo da se počastimo besplatnim čajem. Vitard je radnja u kojoj možete degustirati sve njihove čajeve potpuno besplatno kako biste mogli izabrati ono što vam se sviđa. Danas probavamo ledene čajeve sa medom i ružom. I ovo je dobro. I ovo je dobro. A čak su nas poslužili i besplatnom toplom čokoladom. Čaj nam je bio preukusan i onda smo pogledali da ima 97 grama šećera, tako da bukvalno nije čaj nego su vjerojatno one granule sa šećerom. I htjela sam da kažem, znači da je Vitard moja preporuka ako hoćete nekom da kupite čaj, da ponesete kući. Čajevi imaju obične ove biljne čajeve, preukusne. I eto, tople čokolade i ove ice teeve, tako da dobiti su Ice teevi su isto preukusne, ali su ono šećer. Idemo u Oli & Steen pekaru, tu treba da dobijemo kafu, znači kad se registruješ to dobiješ kafu. Ja onda kad sam popunjavala sam stavila da mi je rođendan danas pa sam onda dobila i kafu i pecivo. Idemo sad po pecivo, nećemo kafu, kafu ćemo možda kasnije jer sad smo popili kafu. Jer nismo sad pojeli pecivo, sad smo pojeli croissant. Međutim, i ovo neće ići tako lako. Znači, ne možemo da iskoristimo Oli & Steen, promijenili su izgleda, znači moraš da potrošiš minimum 3 funte. Da bi mogao da iskoristiš vouchere za još 3 funte su van budžeta od 2 funte. Da, tako da ništa nećemo ovdje ništa kupovati, ali eto da znate, možete dobiti besplatno kafu i kolač, ali morate da potrošite bar 3 funte na nešto dodatno.
To nije teško, to možeš potrošiti 3 funte na dobar dan. Sljedeća lokacija za koju smo uspjeli da nešto dobijemo je Krispy Kreme Krofne. Posle 40 minuta drndanja po aplikaciji do duše, ali dobro. Da, jer nismo mogli da skontamo, nismo mogli da nađemo kod, nismo mogli da skontamo kako da je redimujemo, zapravo samo skeniraš svoj kod. Pitali smo ljude unutra koji rade, oni su nam rekli samo skeniraš kod i to je to. Nisam ja ništa pitao. Ja ne pitao, ja radije ne pojeo krofu, ne pitao unutra. Ostao bi gladan onda, kako ćeš da preživiš u Londonu sa 200 dinara? Crko bi. Ovaj dan naravno nije samo šta se besplatno može pojesti. Pronašli smo i ozbiljne turističke atrakcije koje su potpuno besplatne. Ovdje možete vidjeti neka od najvećih umjetničkih dela, originalne statue i mumije iz Egipta, ali i deo ploče koja je najviše doprinijela razumevanju hieroglifa. Evo, došli smo ispred British Museuma da pojedemo ovu krofnu i došli smo da vidimo Van Gogh sliku i onda smo skontali da ovdje uopšte nema Van Gogh slika, nego da je to u galeriji, pa sad moramo i u galeriju, Vlado. Eto šta mi radi? Ajde, hoćeš da probaš kakva je? Hoću sad. Šta očekujem? Očekujem ništa. Ja sam jela jednom, ali onu neku bolju krofnu kod njih, ovo je obična, dobra krofna, brate, ta krofna košta 2,60, mora biti dobro. 350 dinara, koliko je to? Dobra. Bolja nego onaj krofna, recimo. Puno. Ovo je baš je dobro. Sreća, pa smo pojeli krofnu. Kakva kupola, brate, kakva kupola. Pronalaskom ove ploče, arheolozi su zapravo shvatili da su hieroglifi jezik i počeli tražiti način da ih razumeju. Ploča Rozeta je samo delić ploče na kojoj je isti tekst po naredbi faraona bio zapisan grčkim alfabetom, egipatskim narodnim jezikom i hieroglifima. Obavezno da sipamo vodu dok smo u ovom muzeju jer crkva žedan, ovo skupljanje Pokemona ne istrpljuje ni vode, ni kole, samo krofne i kafa, brate, dehidrirat ću, ali pretoplo. Pretoplo. Sviđa mi se kad odemo u muzej neki i istražili smo šta ima u tom muzeju, našli smo highlighte i taj jedan item smo obišli, pročitali priču koja je oko njega, obišli još malo na random i tu je to, izašli napolje. Nismo gledali, sad mogli smo budemo unutra još 4 sata. Sigurno. A nema poente, 90% stvari me ne interesuje. Ova Rosetta Stone, odlična priča. Kamen koji je napisan na 3 različita pisma i s obzirom da su znali druga 2 jezika, tako su uspjeli da dešifruju hieroglife. Ali si skontala što piše sa strane, uzeto od francuske vojske, a u potpisu britanska vojska, tako nešto. Pa normalno. A ono egipatska ploča, razumiješ, ono, zamisli. Sad idemo onda da ipak vidimo Van Gogove cvetove u galeriji. Nemam predstavu kako izgleda ta slika, prepoznat ću je kad je vidim. Da. Pa poslije toga idemo da jedemo nešto. Još jednu prof. Nacionalna galerija u Londonu je jedna od najvećih zbirki umjetničkih dela na svijetu. Da Vinci, Monet, Van Gogh, radove svih umjetnika možete vidjeti upravo ovdje. Da li ste znali da gotovo identična ovakva slika postoji u Louvru koja je zapravo originalno nacrtana, ali je na zahtjev crkve Da Vinci morao da naslika novu, prikladnu crkvi sliku i to je upravo ova u koju trenutno gledamo. Kulturološko uzdizanje je odlično kad nemate para jer je džaba. Da. Nema ovdje suncokreta, suncokreti su u Parizu. To Gemini je ishalucinirao suncokreta. Da. Mislim, jako lepa galerija, ima svašta da Ima svega. Baš je dobro. Jedna od boljih koji sam bio. Ali ja sam toliko gladna i umorna trenutno, tako da idemo, dobili smo neke spring rollnice u Chopsticksu besplatno, isto samo smo se skinuli aplikaciju, registrovali
I ja sam Vladanu podijelila referral kod, kad sam ja instalirala svoju aplikaciju, podijelila sam mu referral kod i navodno smo dobili još dodatne 3 neke rolnice. U Chopsticksu, međutim, nisu mogli da nam daju naše rolnice, nego su nas poslali na totalni drugi deo grada gdje se one mogu pokupiti. A na putu do tamo smo svratili u Lidl da potrošimo naše poene jer smo bili pregladni. Gledamo šta su nam najbolje opcije što se tiče kupona. Izabrali smo soft cheese za 90 poena Vladanovih. 10 poena jebi ga tu propada, ne možemo da iskoristimo. A dogovorili smo se da onda s mojim plenima kupimo dva kao hlebića bageta. i kruh. Da imamo nešto slatko, a sad moramo još, odlučili smo, pošto smo jako gladni, da potrošimo i našu funtu i 46, znači... Šta funt 46? Pa toliko 200 dinara. 200 dinara, dobro. Da. Znači 3 funte, ajde recimo. Ajde, recimo oko 3 funte, da vidimo šta možemo da kupimo još za 3 funte ovdje. Krećemo da kupimo sastojke za naše sendviče, ali u ovom trenutku nismo ni svesni da smo napravili strašnu grešku. Znači uzeli smo jedan baget, jedan krem sir i 2 krofne. Sad nam treba još, da uzmem još jedan plen naših para. Možeš. I što kažeš, da uzmemo možda neku pršutu ili neku salamu, nešto, da napravimo i možda povrće, nam nije skupo. Napravimo kao sendvič. Može. Prve potrošene pare za danas. Možda ostane i za kolu, Vlada, šta misliš? To bi bilo dobro. Šta bismo sad mogli još? Ćemo neko voće, povrće. Povrće. To ja mislim iza nas. Povrće i šta bismo još? I kolu da pogledamo neki sok. Znači ostalo nam je 1,96. Da vidimo. Da li ima nešto tako što je pred istek roka? To bi bilo super. Iceberg, brate, 64. A šta je ovo? 42? Shredded iceberg. Ne znam. Shredded, šta god je shredded, prodato. Može. Ostalo mi je 1,54. Ima ovih nekih pića. Ima ovih nekih malih. Što su tu sve alkoholni, brate, mojito za 89 penija, znači to je... To neću piti, preću piti vodu, razumiješ, nego to. Vidi ovo, Vlado, Diet Cola za 49. Ma to neka njihova, hvala ti. Hvala ti, radije ću uzeti naranču. Samo jedna kola, ni Pepsi Max više ne uzmem. Hoćeš ovo od 1,49, pošto i nju možemo. Ovo ću. Dobro, može. Lidl naranča. Može. Plaćamo račune, sir prolazi bez problema. Otkucavamo ostatak artikala na poseban račun i tu nam postaje jasno da smo napravili grešku. Nešto smo izgleda zeznuli računicu, ne znamo što se desilo. Krofnu su nam skinuli, drugu i jedan ovaj hleb, to je sve okej. Ovo smo vjerovatno sjebali. Jesmo, brate, to je 1,59. Verovatno smo trebali neku ispod da uzmemo, koja je bila jeftinija. To smo sjebali. Crc. Izašlo nas je malo skuplja, realno uzeli bi onu najjeftiniju. Ili sok da smo uzeli onaj što je bio zapravo jeftinije, a veće pakovanje, to bi bilo to. Eto, to su neke cene, aj sad uzmemo da jedemo. Pravi sendvič. Mi smo snimili i jedan mi ispao na pod, ovaj hlebčić. Pa kaže Vladan, dobro je, ješćemo ga. Za puntu, dobro. Meni je sir top. Znači da mi dodaš još malo? Baš je odličan. Mi imamo ovu 1,5 litru soka. Gledajte ovo. Ja ne znam kako, ja ovo neću popiti sigurno. Hoću da uzem 2-3 gutljaja. Ali ako ćeš ti više da piješ, mislim ni ne možeš puno da popiješ ako ga jedeš posle sendviča. Zar ne? Ovako, ako pojedeš jedan sendvič, pa uzmeš malo soka, pa uzmeš drugi sendvič, pa uzmeš opet malo soka i to ti je to. Sandrić, popij sok kako se pije sok. Ja pijem sok posle sendviča. Ja ne znam je li ovo gazirano ili negazirano piće. Ajde, probaj. Negazirano. Te najeo za sad, Vlado? Zapravo jes. I ja. Još je ostao dezert. Ćemo pola. Dobro. Ništa, pojedemo krofne, idemo u Chopsticks po te spring rollse. Dobit ćemo po 5 besplatnih tih malih, a male su, brate. Ovo ću vidim. I konačno, poslije cijelog dana dolazimo i u Chopsticks. Ovaj put uspješno koristimo kupon i uzimamo rolnicu. Džabe, ali u teoriji džabe, a u ne teoriji koštalo nas je, boga mi,
kilometara danas. Kilometara. Dobili smo, ja sam uzela 5 spring rolnica, kažem Ja dobila sam dobio 8, Sandra ih častila s 3 rolnice, nije normalno. ali došli smo znači na Victoria stanicu, Chopsticks Victoria, probali smo Chopsticks u Baker Streetu, da znate, tamo ne može. Recimo ovo bi preporučio da se pokupi jer ovo može usput da se pokupi. Generalno ne bih nikome preporučio da radi ovo što smo mi danas radili jer lutate Londonom i skupljate Pokemone, razumiješ? Ali ne sa fokusom na London, nego sa fokusom na Pokemone. Da. Tako da dobro je da pokupiš nešto ako ti je usput. Usput. Recimo, Krispy Kreme imate na svakom ćošku. Onaj Oli and Steen imate na svakom ćošku, samo što to mora da se plati 3 funte da bi dobio nešto. Ja sam ga vidio sam na jednom. Nije ima ga, ja sam ga vidjela na par lokacija, ima ga, pogotovo u centru. Ovo isto ima na par lokacija, ali eto ne možem, rekao je on u 2 da može se pokupi, ništa ga nismo razumeli. Jedna je od njih Victoria. Priča na mandarinskom kontinentu. Ne znam. I onaj John Lewis isto ima na par lokacija, a i u centru je na dobroj lokaciji, tako da to može. Dobra je rolnica. Elem radi, da li se može preživjeti na 200 dinara dan, može. I to ono da ga upotpuniš finom. Evo jeli, obišli galeriju, obišli muzej. Sad mi je palo na pamet isto da možete da skinete aplikaciju Too Good To Go. Tu možete da dobijete za jako male pare neke obroke. Za 3-4 funte vi dobijete hranu koja je faktički pred kraj radnog vremena. Naprimjer, ujutru u hotelima možete dobijeti ono šta ostane od doručka, inače će bude English breakfast. A ovako, tako po pekarama isto neka razna peciva, po marketima. Tako da ono, birate šta je za vas najbliže i dobijete. Pravit ćemo klip na tu temu, pa kad bude gotov, evo tu ćemo da ga okačimo. Ko ćete nas gledati još kako se mučimo po Londonu, možete da pogledate naš klip kako smo kampovali jadni na Wimbledonu, mada je iskustvo bilo top. Nismo jadni, brate, šta smo jadni, išli da gledamo Đokovića. Tako da taj klip vam ostavljamo ovdje, a mi se vidimo. Ćao! Ne, bio samo nešto pokušaj da sastavimo šator.